Čija bi ponuda bila bolja? Američka ili Nemačka? Po Srbe? Pa, ja mislim da trenutno, ja sam protiv jedne i druge, smatram da ne treba priznavati, ja sam zamrznuti konflikt, jer smatram samo zamrznuti konflikt čuva srpsku teritoriju i tu je, navodim primjer, Kipra, Kipar, u Kipru konflikt postoji još od 70. godina i niko nikoga nije priznao, niti niko ima potrebu ikoga da prizna. Jednostavno, šta sad, ostavi se taj problem za buduća vremena i da se ne reši nikada, nije ništa strašno. Šta sad, bitno je da se mi ne odreknemo teritorije. Ali ja mislim da Nemačka sad sa pritiskom igra dobru ulogu, jer nas Nemačka štiti od toga da Vučić preko noći u dogovoru sa Amerikancima prizna Kosovo. Jer sve dok Nemačka insistira da nema podele teritorija, da nema nikakve granice, Vučić to ne može da prizna. Jer Vučić ne može da izađe iz ove priče, a da nije makar u nekom segmentu pobednik. Da. Jer on to mora nekako da ispinuje pred javnošću. Ali Amerikanci, ajde ako uzmemo Bosnu, Amerikanci su ponudili Republiku Srpsku u ovakvoj formi kakva ona jeste, da se čekalo dalje, možda ni to Srbi ne bi dobili. Ovo što govoriš za Nemačku, da dugotrajnim pregovorima Srbija da, se odriče, odriče. Da, sve bude, ništa. Da, znači, ta varijanta nam ne ide u prilog, ćemo na kraju faktički imati da, de facto nezavisnost. Možda bi... imati de facto nezavisnost. Eto, a možda bi Amerikanci... Ali, ja lično smatram, bolje je da izgubimo Kosovo celo, ali da smo ga časno izgubili, nego bez da... našeg potpisa. Bez našeg potpisa, nego da ikad potpišemo bilo kakvu podelu. Znači, bolje da i na kraju bude celo, da sve ode, ali ništa mi da ne damo. I to je nekako... Vučić se tu ne slaže. Vučić je u principu za podelu, za razgraničenje, kao što on ne krije. On svaki dan malte ne daje izjavu da je za to. I on želi nekako da bude pobednik, nešto makar da dobije, da može da prikaže kao pobednik.